prisma. Ja vam kažem kad krijete na kanal. A vi kako hoćete. Čujte, sam prisma, vidi da je preko njega sve išlo. Ti razumeš da su postojala prisma, da je postojao kontakt iz njih, da ovo sve što ste uradili u kanalu nisu Janjuša. Kako ne razumeš, Vik je osoba koja sve zna. I nemoj postaviti to pitanje još više do ovog kada su to slavili. Vik je sve znao, postoji pisa, postoji sve. Biti žao kada je kaže da laša. I sad što Vik je sad evo prisma, Vik je nije lako. Pa gdje su kaže da laša? Pa što nisu prijatelji, reći to žel kakvi čuješ. To se ne priča ovo. Ja kažem da on kaže da laša. Ja kažem da on laša. A to osoba ako zna. A kako onda Vik je bilo pisa da je danas? Ja ne kažem da je bilo, kraj, vratiš fagol. Nego neka kaže da nije bilo. Šta? Ne, ne, ma. Samo ta osoba. Ja kažem za pisma i za poljubu, se ne zna da kuša ni kurca. A ona kaže, neće, kaže, koja je kraj. Ja sam čula za poljubce. Ja sam čula za poljubce. Ja sam čula za snimak što je Andrijana pričala. Ajde, bre, svi znamo za poljubce. Nije za poljubce. Ja sam rekla. I Andrijana zna da sam pisma čula kaže. Za pisma, za to što on je zapričao. Ja sam rekla. Saru, a koliko od Mihija večeras ovdje? Ne gine ruku, ko je, brate, bio na